Pozdravljam vas, poštovani prijatelji, ja sam Dragan Malović, a vi gledate Nezaboravljeni. Reči ping-pong su jedine u svetu koje se ne prevode i koje su na svim jezicima znače isto. Večeras nam je u goste došao majstor ping-ponga. On za sebe voli da kaže da je imao talent za rad. Kod njega su važila tri pravila da bi jedan sportista bio vrhunski. To je rad, rad i samo rad. Moj drug, Milivoj Karakašević Karaš. Karaše, dobro večer. Dobro večer. Živio. Živio. Karašu, zašto se stoni tenis zove i ping-pong? Pa ja kažem obično ljudi koji su friški u ping-pongu, što ja kažem ping-pong, uglavnom naša reč je samo kod nas je stoni tenis. Mislim, postoje, ja maltene na svim jezicima znam kako se kaže stoni tenis, jer nam je to bilo potrebno oko prelazaka granice. Mislim, kad dođeš na granicu da znaš, da kažeš u toj zemlji gde si, zašto prelaziš. Međutim, ping-pong je neka, to je u stvari reč koja je... Kineska reč. To je negde azijskog porekla, ja mislim da je kinesko-japanska reč. Međutim, to nije toliko bitno, ja mislim da je to jedina reč, valjda u svetu, što ja mogu da tvrdim, da ako u celom svetu kažeš ping-pong, da će svi da znaju šta je to. Čak i u politici, jer postoji to ping-pong prebacivanje i u svim mogućim sferama, ja mislim da je reč ping-pong odomaćena, tako da je to. A što se tiče samoga, kod nas, stonog tenisa, što ga mi zovemo, nijedan pravi stonoteniser ne kaže stoni tenis, nego kaže ping-pong, a kad bi išli još dalje, oni pravi koji su majstori u tom sportu, to je danas Pingić. Karaša, ti si inženjer agronomije. Bio si odličan gimnazijalac. Da li je možda agronomija izgubila isto onoliko koliko je dobio ping-pong? Pa vezano za moj život, mislim, ja mogu da kažem da sve ono čega sam se prihvatio u životu, ja sam sve što sam upisao, ja sam završio. Ja mogu da kažem da je to tako bilo i sa agronomijom. Ja sam stanovao u Zemunu u to vreme i to sam stanovao preko puta agronomskog fakulteta. Ja kažem, možda je šteta što neki drugi fakultet nije bio preko puta, jer bi ja taj najbliži upisao. To je politička nauka, bio je političar. Možda bi bio i političar. Jer ja ono što kažem, bio sam jako uporan, mislim, to je jedna od mojih glavnih crta bila i u sportu. Prema tome, ja sam otišao na agronomiju, stvarno mi je bilo blizu i završio sam, jer jednostavno svega čega sam se primio, ja sam to pozavršavao. Ono što se tiče gde je više, da li sam izgubio, mislim da ništa nisam izgubio, ja sam već tad bio pingičar, što bi ja rekao, opredeljen. Gde možda sam zato i završio fakultet toliko lako, zato što mi je to bila neka sporedna delatnost, tako da se nisam mnogo napinjao. Nisam ga baš u roku završio, jer nisam nigde žurio, prema tome još i dan danas sa 53 godine ne žurim, jer još uvek se nisam bavio strukom. Ali ja verujem da ništa nisam propustio i da agronomija nije ništa izgubila sa mnom, bez obzira što... Ja ne verujem da bi bio među, recimo, u samom vrhu svetskom od agronoma, a u ping-pongu sam bio. A možda bi poboljšao našu agronomiju, pošto ne... Pa ako ćemo baš o struci da pričamo, ja mislim da je vrlo popularna moja sama, ono čega sam ja inženjer, ja sam inženjer melioracija, što sad gledamo vrlo često i pratimo, ima kiše, nema kiše, ima snega, nema snega. Međutim, ja sam bio prva generacija meliorativaca koja je na fakultetu startovala. Tako da je perspektiva bila jako dobra, ali koliko ja znam, ovi svi što su pozavršavali iz moje grupe, oni uglavnom se ne bave samim melioracijama, nego se bave u raznim drugim oblastima agronomije. Ti si rođen 48. u Zemunu, rođen je Zemunac. I od malih nogu si bio svestrani sportista. Interesantna je jedna stvar kod tebe, da si ti bio u nekim disciplinama, tada već prvak, koje su tek danas, posle 40 godina, aktuelne kod nas, a i u svetu? Pa ja ne znam da su aktuelne te discipline u kojima sam ja bio prvak. Moja prva diploma i moja prva pobeda u životu, to je bila kad sam bio jako mali, to je možda imao sam 7-8 godina, bio sam prvak Zemuna u trotinetu. To je nekad bio pojam biti prvak Zemuna u trotinetu. Prema tome, to mi je i sada, draga uspomena, još uvek i čuvam tu diplomu, to je jedna vrlo mala diploma. Sledeće godine sam bio prvak Zemuna u rolšovama. Ja sam uopšte bio
dečko, ako mogu tako da kažem, dečak, pošto i sad živim u kuću u kojoj sam rođen, u gornjem gradu u Zemunu, i još uvek ima ljudi koji su još uvek tamo kad sam se ja i rodio tamo. Prema tome, jedino što je bilo sigurno, ja sam bio ono kao rođen da odem u neki sport, u neki živi sport, jer sam takav uopšte po temperamentu i po svemu, i još uvek me ljudi pamte i sad još uvek prepričavaju da sam ubedljivo bio najživlje dete u ulici. Možda je te rošule i taj trotine su krivi što si kasno počeo, ipak za stoni tenis počeo si kasno u kasnim godinama. Neverovatno kasno sam počeo, ja to sad kad pričam to je gotovo neverovatno. 14 godina sam u stvari imao kad sam prvi put otišao u Zemunsku mladost gdje sam počeo da igram ping-pong. I mogu da kažem da je to period, recimo sada kad bi došao u neki klub, ne znam da li bi me primili da počnem da igram ping-pong. Međutim, ja nisam od onih, a kod nas u Jugoslaviji vrlo često imamo fantastičnu mladu igračicu ili mladog igrača od 12 godina, tog sam se naslušao i kao trener i kao igrač. I sad trener od to igrača ili igračice koji je fantastičan sa 12 godina kaže nije to ništa, imamo mi jednog sa 7 koji je fantastičan. Znači ovo nije dovoljno ovo što je on 12, on ima jednog fantastičnog sa 7. Ja nisam pristalica, mene kad pitaju kad dete treba da počne da se bavi stonim tenisom, ja kažem uvek, za mene je to neki idealan period 7 pa do 10 godina. Jer veliko je pitanje kad krene neko dete se bavi bilo kojim sportom, naročito ping-pongom sa 6 godina, on možda već u nekoj 13. i 14. godina dođe do izvesnog zasićenja. Možda je baš bolje početi tako stariji sa 10, zreliji si, pa kad se uvatiš u kolo sa ping-pongom i kad se zaraziš, što ja kažem, onda počinješ ozbiljniji da radiš. Rekao si zaraziš. Znamo da je stoni tenis zarazan. Da li je to što si se zarazio, po znacima navodima stonim tenisom, ili je možda genetski od oca? Ovo je jedno dobro pitanje, jer pošto postoji određena literatura, mislim i u Zemunu i svugde, čak je važilo pravilo i pisalo se po knjigama da je moj tata doneo prvi sto za stoni tenis u Zemun i da sa svojim bratom. I vrlo često dok smo odlazili na letovanje, ja se sećam da me tata vodio baš tamo gde je stonoteniski sto. Ja sam tu gledao, možda sam ja tu nešto povukao, međutim to nije bilo presudno. Presudno je bilo to kad sam se ja prvi put sreo sa reketom, ja moram da priznam da sam se odmah zarazio i posle toga više nije bilo stanke, ali je bilo kasno, bilo je 14 godina. Ti zbog tvog kasnog početka posjećaš i kasnije rezultate dolaze malo kasnije. Postiješ tek kao senior. Znači, preskočio si one juniore i, da ne kažem, pionire. Pionire sam gotovo preskočio, 14 godina. Mislim, to ja sam odigrao možda jedan turnir pionirski. Stvarno sam bio ono slabi igrač, početnik. Ping-pong je mnogo težak sport. Mi kažemo da u ping-pongu radiš po 6-7 godina, ne možeš nikog još da pobediš. Možda treniraš i dva puta dnevno, prema tome to je bio sam moj početak. Međutim, za 4 godine juniorske, ja ono do čega sam došao u jugoslovenskim razmerama, to je recimo da sam ja bio neki peti junior Jugoslavije, što ništa nije predstavljalo, ali to sve nije bitno. Stoni tenis, uopšte ping-pong, to se gleda kakav si kao senior. Kakav si kao senior, takav si u stvari ping-pongaš i takav si igrač. Prema tome, ja sam ušao i borio sam se i od prvog dana sam gledao kakav ću ja senior da budem i da se uguram ako može onu pravu reprezentaciju, a kao junior i kao pionir normalno da nisi imao nikakve rezultate. Da li si možda naslučivao da ćeš uspeti u stonom tenisu ili si se možda plašio tada vrhunskih imena u našem stonom tenisu? To je bila izdvojena već tada u onoj velikoj Jugoslaviji, ta velika petorka. U kasnije je bila šestorka. Ja bih tu napravio nekad dva perioda, pošto sam kasno počeo, pa onda mojih prvih 4-5 godina mukotrpnog rada radio sam, ja moram da kažem, bio sam zverina, mislim, što se tiče samog rada. To je prvo trebalo proći tu neku srednju kategoriju jugoslovensku, gdje je bilo jako, jako mnogo igrača. To je bilo mnogo teško. A onda da ne govorimo o toj vodećoj petorki, koju ćemo kasnije i da spomenemo, ubacili su tu petorku. Ja u tom trenutku nisam ni razmišljao, to je delovalo gotovo nemoguće, ali ja bih jedino rekao
da je ono što je za mene bitno, to je da pobediti teh pet igrača. Jer ja kad sam počinjao da igram i kad sam prolazio taj juniorski moj neki staž, u to vreme je bila neprikosnovena petorka u Jugoslaviji. To su bili Šurbek, Stipančić, Korpa, Vecko, Čordaš. Ja tad nisam prosto ni smeo da pomislim da ću se ja u to ubacivati, ali nisam, moram da priznam, o tome razmišljao, to bi moglo da mi bude neka želja. Ti prve rezultate postižeš posle 3 godine. Pa igrač postajem 62. počinjem 65. moj prvi, ono što ja kažem, moj početak, to je bilo na Bledu, sećam se, dok sam igrao u Zemunskoj mladosti. To je bilo ekipno takmičenje, bila su vezano, prvo se odigra druga liga, pa odmah sledeće nedelje, ako si se kvalifikovao, odigraš prvu ligu. 65. ja vezujem za neki svoj početak nekih ozbiljnijih rezultata. To je, na primjer, u to vreme, ja sam zabeležio, na primjer, sećam se ko dan danas, imao sam samo jedan poraz, imao sam bilans 23-1 u toj drugoj ligi, automatski smo se plasirali u prvu, a nedelju dana kasnije, već sa najboljim jugoslovenskih igračima, sa najboljim igračima u Jugoslaviji, ja sam već napravio jedan onako debeo, što ja kažem, pozitivan skor i od tog trenutka ja počinjem da se dižem. Počinje tvoj uspon, međutim, klubski uspeh je bilo tada teško postići, pogotovo sa mladošću, jer su klubovi bili inače u Hrvatskoj. Međutim, ti si došao do izražaja u međusobnim duelima. Pa upravo tako, ja sam se naigrao, što se kaže, tih 10 godina u Zemunskoj mladosti. Mi smo tu bili uglavnom, naš najveći rezultat je bio 3. mesto u Jugoslaviji u 1 godini u Saveznoj ligi. Tada se Savezna liga igrala turnirski nekako danas i jedno smo bili drugi u kupu Jugoslavije. Ja sam bio već ono oformljen, rastao sam, postao sam dobar igrač. Međutim, Hrvatska imala tako i sve ekipe koje su bile pravljene, tu su uglavnom bili i Šurbek, i Stipančić, i Čordaš. Da ne kažem još da je u Sloveniji bio jedan Korpa i Vecko, to je upravo ta petorka. Prema tome nije se moglo mnogo više ni očekivati od Zemunske mladosti, ali ono što je bilo bitno, vrlo često se dešavalo, na primjer, da mi meč izgubimo 5-3 gde ja dobijem sve 3 partije, ali ne može se dalje, mislim, od toga. Ali, pošto sam ja bio jak pojedinačni igrač, to je bilo i sasvim razumljivo. Kako su izgledali ti prvi mečevi sa velikim imenima, uzmimo Šurbeka i Stipančića? Da li se ti, kao jedan anonimus, da li se možda plašio? Pa moja najjača crta u sportu je bila, ja se nikad nisam plašio. I nikoga. Mislim, uopšte. Plašenje za mene u sportu uopšte nije postao. Ja mislim da i u životu nisam mnogo plašljiv. Ali što se tiče nekog respekta prema nekom igraču, kao što su bili Šurbek i, na primjer, Čordaš, Vecko, Korpa, i ako mogu da kažem da najslabiji, ako mogu da kažem, od te petorke Vecko, to je bio igrač koga sam ja poslednje pobedio, bio mi je najneugodniji. A najslabiji? On je bio najslabiji od njih. Međutim, ima igrači koji ti leže, ima igrači koji ti ne leže. Njegov stil mi nikako nije ležao, njega sam čak poslednje pobedio, a ono što je bitno za mene, pobede na tim najvišim, najvećim našim igračima, kad sam ja počeo polako da se uguravam u reprezentaciji, da ulazim, to je bila neka 68. godina, to je bio jedan turnir u Somboru, to se sećam, gde sam uglavnom od tih 5 glavnih 4 pobedio i to je bio moj, ako mogu da kažem, i reprezentativni početak i moji početci reprezentativnih nastupa za Jugoslaviju. Prolazi 68. godina i ti tada pobeđuješ sva ta velika imena. Upravo to, posle tog turnira, 68. godine, odigrao sam i svoj prvi međunarodni turnir, moram da kažem, ne mnogo uspešno, što je i normalno na međunarodnoj sceni. To je bio turnir u istočnoj Nemačkoj, gde sam išao prvi put sa reprezentacijom. Mora da se kaže, puno radio, da bi nadoknadio, i dokle te pratio taj tvoj kasniji početak u stolnom tenisu. To je ipak bila jedna senka. Možda si morao mnogo više da radiš u odnosu na druge da bi nadoknadio taj, ipak moramo priznati, kasni početak tvojeg treninga. Pa ja bih sad i rekao nešto o tom mom radu, kako je to izgledalo. Možda je tu bilo i preterivanje u tom mom radu. Ja sad kad bih razmišljao, pošto sam i 10 godina se bavio i trenerskim poslom, i pošto moram da priznam, radio sam sam sa sobom tih prvih 5-6 godina. Najviše sam se ja bavio sobom. Za mene nije bilo neophodno da imam partnera s kojim ću da igram,
Ja se sećam, na primer, mojih prvih 5 godina bavljenja ping-pongom, ali bukvalno, ni jedan jedini dan za 5 godina nije prošao da ja nisam radio 2 puta na dnevno. Ovo ne kažem slučajno, zato što su tu u pitanju 31. decembar i 1. januar. To za mene nije postojalo. Letovanje nije postojalo, ali ni jedan jedini dan. 31. decembar i 1. januar? Ništa nije postojalo i jednostavno, ja se sećam, na primer, kod moje kuće je bio jedan stadion gde je sad, u stvari, stadion Milutinca. Tu nikad neću zaboraviti, gde je bila duboka trava. Letnji period kad nema s kim da se igra. Ja se sećam, ja sam po 2 meseca išao, svako prepodne i svako popodne, po 2 sata prepodne i po 2 sata popodne, ja sam sam sa sobom radio kondiciju. Ono čega se sećam, jer za stoni tenis je neophodna kondicija, mnogo kondicije, naši turniri traju po 3-4 dana, maraton, gde se igra od ujutro do uveče, što kažem, nije gospodski sport i mnogo su teški turniri, treba igrati po 3-4 dana i stajati za stolom. Mislim da mi je to bio jedan veliki plus i mogu da kažem da jedino što je tad bilo zacrtano u mojoj glavi dok sam radio tu kondiciju, ja sam se stalno bojao da je to malo. Tako da sam 100% radio mnogo više nego što je i trebalo. Morate, u posledstvu bio i taj tvoj, da nadoknadiš taj tvoj start. U svakom slučaju. U mladosti ostaješ 10 godina. I kakve rezultate si postigao sa tim tvojim matičnim klubom? Pa najveći rezultat je bio, koji sam već rekao, u stvari to je 3. ekipno mesto i osvajanje 2. mesta u kupu. Međutim, već sam duboko bio reprezentativac od te 68. do 70. godine dok nisam promenuo klub. Ja sam već bio 3 godine uveliko reprezentativac. Meni nije bio cilj da se ja uguram u tu petorku ili šestorku, jer u ping-pongu je najvažnije u stvari biti trojka. To je prava reprezentacija, jer ekipni mečevi uvek su se odigravali, to su bila 3 igrača. E sad, ja sam još uvek bio u mladosti 70. godine, kada sam se već ubacio, ne u ovu što sam rekao, jer ja sam već bio ta šestorka, nego sam ušao u onu pravu trojku 70. godine. Pravilno. Sledi tvoj prelazak iz mladosti u Partizan. Zašto odluči da ideš u Partizan? Zbog afirmacije, zbog većeg kluba ili nešto drugo? Moj prvi trener u zemunskoj mladosti je bio Zoran Gajić. Zoran Gajić, da. I posle tog, pošto je Zoran Gajić 62. godine, posle par meseci napustio klub i otišao upravo u Partizan, ja sam ostao u zemunskoj mladosti. 70. godina se desilo nešto vrlo interesantno. Moji suigrači iz ekipe, 2 glavna igrača s kojima sam ja stalno trenirao, to su bili Popov i Stanković, to je bila ekipa uz mene. Obojica su istovremeno otišla u vojsku. To je bio jedan prelomni moment, prvi za mene, jer mene je, i kao što si rekao, bio rad, rad, rad. Prema tome ja nisam video kako ću ja to sad dalje da radim sa njihovih godinu i po dana vojske. Tad sam prelomio u sebi. Ja sam uopšte bio čovek kad teško odlučim, ali kad odlučim, onda više nema povratka. Otišao sam upravo u Partizan gde je bio Zoran Gajić, koji je još tad bio jako dobar igrač, bio je među 8 igrača i u Jugoslaviji i koji je imao otprilike isti odnos prema ping-pongu kao i ja. Trenirao je po ceo dan, ja sam trenirao po ceo dan s njim, a ujedno mi je bio i trener. To je moje sledeće pitanje, Karaše, koliko trener može da utiče u stono tenisu, na karijeru jednog sportiste i koliko je tebe značio Zoran Gajić? Da li je možda on ta prekretnica koja te odvukla da odeš u vrh stonog tenisa svetskog? Zoran Gajić je bio, ja mislim, moja smernica, ako mogu tako da kažem. Interesantan je bio taj moj početak igranja. Ja sam jednostavno, mogu i da pokažem, držao reket, evo ovako. Na početku. I tako sam došao u mladost prvi dan. Ja sam ga ovako držao, međutim reket se drži sa prstom ovde. Iz tog razloga, posle skoro 3 dana igranja, je Zoran Gajić mene preusmerio i rekao je, lakše će ti biti da uzmeš potpuno novi stil. Zato sam i prešao na onaj penholder stil što Azijati uglavnom igraju. I jednostavno sam promenao ovaj stil tako da je on mene usmerio da ja krenem da igram tim azijskim stilom, a tim stilom je retko ko igrao ne samo u Jugoslaviji, nego uopšte u Evropi. I on je mene u stvari opredelio kojim stilom ću ja da igram. Posle toga ja nisam bio s njim, međutim ne mogu da kažem da nema onih kasnijih velikih zasluga u onom mom napretku koji sam ja imao.
Bavio se mnogo kasnije i sa mojom tehnikom i sa tempiranjem moje forme. Treniralo se jako puno, mnogo se radilo. Ja čak mislim, mogu sad otvoreno da kažem, pošto sam i bio trener i video sam šta je, on je toliko puno zahtevao da se radi, ja sam to na svu sreću dobro podnosio i želeo sam da moram priznati da je na momente i preterivao. Možda čak često nisam imao onu određenu svežinu koja je neophodna na našim turnirima, jer jednostavno išlo se prema nekom određenom cilju, nisu se mnogo gledali ti usputni turniri. Mislim da je čak u tom preteranom radu, koji sam ja prihvatao normalno, koji meni i prijao, često bilo i preterivanje. Koliko ste još u Partizanu, Karaše? 70. godine sam prešao i bio sam do 79. godine. I to je u stvari i najjači moj period igrački, ako mogu tako da kažem. Tu sam zabeležio u stvari i najjače rezultate. Ti si osvajao većinom pojedinačne titule. I tu si osvajao fantastične rezultate, moram se priznati. Razlog sam već rekao. Odnos u ping-pongu Jugoslavije se ništa nije promenao. Tu su postojali Šurbek, Stipančić, Korpa, ali sam ja bio, oni su svi bili u Hrvatskoj i u Sloveniji, ja sam jedini bio odavde. Prema tome, klubskih rezultata i očekivati neke velike klubske rezultate, to je bilo teško. Što se tiče pojedinačnih rezultata, ja sam sve moje titule, 4 titule, osvojio upravo dok sam igrao u Partizanu. To su pojedinačne titule bile na prvenstvima Jugoslavije. Pojedinačne titule, a prva je 71. godina u Zagrebu. Maratonsko finale, ja se toga sećam. Pa to ja sad kad bi nekom pričao kako izgledalo to finale, to je finale, kad kažete finale državnog prvenstva, trajalo je 7 sati. Od 2 popodne do 9 uveče. To je bio sistem igranja, četvorica svako sa svakim i traži se pobednik. Posle prvog kruga, kad smo odigrali svako sa svakim, igrali smo Šurbek, Stipančić, Korpa i ja, posle prvog kruga se desilo da je Stipančić 3 dobijene partije, sve 3 izgubio, on je automatski otpao iz tog kruga, a Šurbek, Stipančić i ja smo se vezali u krug sa po 2 pobede i 1 porazom. Nije mogao da bude prvak s međusobnim susretom, jer nije mogao da se odredi, pa smo morali naknadne meče da igramo, pa smo Šurbek, Stipančić i ja, pa smo, izvinjavam se, Šurbek, Korpa i ja odigrali naknadne mečeve i ja sam u tim naknadnim mečevima pobedio Šurbeka i Korpu po 3-0 i to mi je bila prva titula, ali 7 sati smo igrali. Ja mislim da si ti Šurbeku bio noćna mora, dolazi 73. godine Ljubljana i opet u polufinalu Šurbek. Pa to mogu da kažem da sam najbolje, najlakše bio prvak države, najlakše po znacima navoda, ali sam pobedio Šurbeka u polufinalu, nismo igrali u finalu. Tad je već bio izmenjen sistem, igralo se golo finale i tu sam sa glatkih 3-0 pobedio Savnika iz Slovenije u finalu. Međutim, sa Šurbekom je bila jedna vrlo teška partija, ja se sećam 3-1, a to je bilo u Ljubljani i to mi je bila druga titula 73. godine. Sljedeća godina, Zagreb. I opet prvak. Tebi je izgleda Zagreb i Hrvatska bili su srećni. Izgleda. To mi je opet bilo... Ili su se tada forsirali više domaćini da budu Hrvati, pošto su bili i jači u stonom tenisu? Strašno je mnogo bio razvijen stoni tenis u Hrvatskoj, bio je svugde, mogu da kažem, ali Zagrepčani su bili posebni organizatori. Kako mi je 71. godine, kad sam prvi put bio prvak države, bilo najduže finale, ovo mi je bilo najteže, u stvari, osvojena titula, to mi je bila najteže osvojena titula, jer tu sam morao da pobedim i Stipančića, i Šurbeka, i Čordaša. Svu trojku sam morao da pobedim da bi bio prvak države i po drugi put u Zagrebu. Znači, između 2 Zagreba je bila jedna Ljubljana, to je bila ta 74. Ali opet 77. i opet Zagreb. E sad, 77. ja mogu da kažem da mi je to najmiliji trofej koji sam osvojio. Ja sam čuo da je to već bilo napisano na trofeju da je za Šurbeka. Šurbek je bio, to je tačno, Šurbek je bio toliko superioran u Jugoslaviji, tako je to bilo i na državnom prvenstvu. Igralo se u Zagrebu, sportske, dodeljena je trebala da bude jedna kristalna vazna i sad je imam kao najdraži trofej u kući. Šta piše na njoj? Jedna debela kristalna vazna, velika je ovako, ali je unikat i ugraviran jedan veliki stonoteniser na toj vazni. Ona je bila namenjena
prvaku... A nisu ispisali ništa, ne? Ne, prvaku Jugoslavije, ali se pretpostavljalo za koga je namenjen. Da, da, da. I ja mogu da kažem da sam se ja šunio do finala neverovatno. Ja sam se provlačio 3-2. Ne znam, 2-3 partije sam ja odigrao 3-2. Mučio sam muku, nikako nisam igrao. E sad, došlo je to finale gde je Šurbek do finala šetao. Malte ne, bez konkurencije, došlo je finale, sad ćemo da završimo finale. Međutim, desi se nešto neverovatno, to je upravo ping-pong, moram da kažem. 5 minuta do nastupa možeš da igraš i da se osjećaš nikako. Uđeš u ring i počneš da igraš, skroz igraš kao nikad u životu. To je ping-pong. Ja ne znam šta se desilo, ja se sjećam rezultata, ja mogu i da ga kažem. Bilo je 3-0 za mene. 3-0? 3-0. Prvi set sam dobio, Šurbek je vodio 20-18, ja sam dobio 22-20. Drugi set je Šurbek vodio 20-19, ja sam dobio 23-21. I treći set sam dobio 21-19, prema izgleda ovako, mislim, rezultatski, ali se broji 3-0. Moram priznati da mi je to najslađe osvojen trofej. Samo se rezultati mi dalje pamte, ostalo se sve zaboravlja. Ti si svoje najveće rezultate postigao u Hrvatskoj. Da li strani teren u stolnom tenisu, znači kao kod ostalih sportova, da je teže na stranom terenu ili je u stolnom tenisu nešto drugačije? Da li ima navijanja? Ja mislim da stolni tenis sigurno nije kao drugi sportovi, to mogu da tvrdim. Stolni tenis je sport gde mora se čuti za vreme poena, čak ukoliko dođe do nekog žagora ili do nečega što ometa protiv, sem na velikim turnirima gde se igra na primjer na 16 ili 30 stolova, to je nemoguće, ali domaći teren nema neku veliku prednost, jer uglavnom mi pre nastupa na tim stranim terenima, što bi ja rekao, mi tu imamo uglavnom trening na tom stolu sa tim lopticama, mora da se čuti što sam rekao za vreme poena. Za mene, recimo, za mene lično strani teren nikad nije značio neku veliku prednost, jer kod nas u pingiću, što ja kažem, vrlo često se kaže ko zna, zna. Mislim, teško pobedi neko ko je baš slabije od onog drugog. U nekim situacijama može publika sigurno da te ponese, to je taj neki domaći teren, međutim, vrlo često može i da te stopira, što na moju sreću kod mene nikad nije značio. Ti si pobeđao velika imena našeg stolnog tenisa, Šurbeka, Stipančića i ostale. Šta je to bilo? A oni su tada mnogo bolje bili kotirani na evropskim i svjetskim rang listama nego ti. Ali nisu imali šanse proti tebe. Šta misliš sad sa ove vremenske distance? Šta je to bilo presudno da ti njima budeš, kako sam malo pre rekao, noćna mora? Da su pobeđivali i Šveđane, i Japance, i Kineze, a Karakaševića nisu mogli pobediti. U ping-pongu ima, već sam rekao, ko ti leži, ko ti ne leži. Ja ne bi ovde... A ti nisi ležao nikome? Ja ne bi baš napravio ono istu, da ih klasifikujem jednako. Šurbeka, Stipančića, Korpu. Sa Šurbom možemo da razgovaramo o pobedama. Čak mislim kad bi sve sabrali i na međunarodnom planu što smo igrali i kod kuće, mislim da on mene čak nešto i više pobedio. Međutim, jedan Stipančić koji je bio onaka svetska klasa, gotovo da nije imao šanse sa mnom. On je pravio vratolomije i gluposti. On se jednom pojavio, na primjer, u meču, sećam se, u Beogradu, bio je čisto defanzivni igrač protiv mene. Ljudi nisu znali šta on to radi. Jednostavno, sa onom svojom igrom koju on igrao, meni je ležala, nije mogao da me dobije. Sljedeći put, pošto sam ja bio čuveni, moja igra je bila kontra igra sa stola, on je počeo to da igra sa mnom. On je probao sve. On jednostavno, ne znam da li me možda, ako mogu da kažem, 2 puta u životu pobedio. Ono što je za mene bilo najvažnije, to je da smo se mi jako dobro poznavali. Tu je puno i psiha igrala. Mi smo se naigrali međusobno. Naprimjer, primjera radi, jedan Čordaš koji je bio znatno slabiji od mene, i od Šurbeka i od Stipančića. Jedan Šurbek, pošto su bili klupski drugovi. Toliko ga je dobro jedan Čordaš poznavao Šurbeka, da Šurbek gotovo 2 godine ni u jednoj partiji teoretske šanse nije imao da ga dobije, iako je bio toliko bolji igrač. Kada je prva tvoja titula na međunarodnoj sceni? Pa moja prva titula je bila u stvari 70. godina, to je osvajanje međunarodnog prvenstva Rumunije. Bilo je teško osvojiti, igrala je kompletna Kina.
Igrali smo Šurbek, Stipančić i ja, baš sam tad igrao sa Stipančićem u finalu, ali smo recimo pre toga i Stipančić i ja morali da skinemo sa turnira po tri najjača Kineza. To se upravo tada dogodilo i ja sam prvi put dobio tri Kineza i sa Stipančićem sam igrao baš finale. Tri Kineza dobio. Tri Kineza i to baš ono najjača Kineza sam nanizo i u finalu sam pobedio, sećam se sa 3-1 Stipančić i to je bila moja prva međunarodna titula, osvojio sam međunarodno prvenstvo u Rumuniji. 70. godine dolazi prvenstvo Europe u Moskvi. Moram priznati, još danas ga sanjam, to je ekipno prvenstvo, finale protiv Šveđana. Bili su čak i naši navijači u meču koji se igra do 5, 3 protiv 3 smo igrali. Igrali smo Šurbek, Korpa i ja u ekipi protiv Johanssona, Bengtsona i Alsera. Mislim, moram da kažem, bez obzira što sam ovde, velike trojke su bile. Ja sam se u stvari te 70. godine probijao kao igrač, kao i Bengtson, koji je već sledeće godine bio svetski prvak. On je u stvari i napravio čudo u tom meču, ali ono što je interesantno, zašto sanjam taj meč? Taj meč smo vodili 2-0, 3-1, 4-2. U svim tim rezultatima, i kod 2-0 i 3-1 i kod 4-2 ulazio Šurbek da igra, koji je od pre dve godine branio titulu evropskog pojedinačnog prvaka. Šurbek je u tom meču legao sve tri partije po 2-0 i mi smo na kraju meč izgubili sa 5-4. Bengtson je bio već tad pravo čudo, uspeo je da dobije i Korpu i Šurbeka. On nas je u stvari najviše iznenadio. U stvari najviše nas je iznenadio Šurbek sa svoja tri poraza od 2-0, a mi smo bili na domak. Naši gledalci su otišli na neku ekskurziju kod 4-2, mislili su gotovo je prvaci Evrope, sve, vratili se, čuli da je 5-4. Još dan danas mi se javlja, moram da priznam, vrlo često sećanje na taj meč i neke poene još uvek pamti. 71. godina Nagoja, je li to prvenstvo sveta bilo? Prvenstvo sveta. Tu vam je izmakla zlatna medalja. Tu ste oduvali Šveđane, velike konkurente, međutim, šta se desilo? Pa, Boga mi, tada smo bili, što bih ja rekao, najbliži tituli i trebali smo da budemo prvaci sveta. Vodili smo Japanu u sred Japana, u Nagoji 4-1 u polufinalu. Trebala nam još jedna pobeda da stignemo do te pete. Sad kad bi analizirali, ispostavilo se da smo jedino mogli dobiti 5-0. Jer Šurbek je prvu partiju propustio, vodio je 1-0 i 17-12, to je visoko vodstvo u svojoj prvoj partiji. I on je tada izgubio tu partiju, posle čega smo mi poveli sa 4-1 i na kraju meč izgubili s 5-4. Meč smo izgubili sa 5-4, ali od tih 4-1, sve četiri partije smo izgubili sa 2-1, gde moram da priznam, ni u jednoj partiji u tom trećem odlučujućem setu nismo bili blizu pobede. Prema tome, baš smo ono što bih ja rekao izgubio, a da smo dobili, čekali su nas Kinezi u to vreme, gde smo i Šurbek i Stipančić i ja igrali. Maltene, Šurbek i Stipančić su igrali zatvorenih očiju s Kinezima. Nisu imali šanse da nas biju. Gde god smo igrali, smo ih tukli i po Kini, i po Švedskoj, i po Jugoslaviji. Prema tome, tad nam je izmakla po meni najviše titula svetskog prvaka. Ali zato su za vas Šveđani bili fatalni. To se ispostavilo i na prvenstvo Evrope u Rotterdamu, 72. godine. Ne mogu da kažem fatalni. Mislim da smo cenu upravo neosvajanjem te titule, što ja kažem, možda svetskog prvaka u Nagoji. 70. onakav poraz od Šveđana, to ima svoju cenu, to se odrazilo posle toga i u Rotterdamu. Poraženi smo sa glatkih 5-1 u meču, što je bilo ponovo iznenađenje, ponovo smo igrali finale sa Šveđanima i gotovo smo se uvek i sretali sa Šveđanima u tim godinama u finalu. To nam je bio taj drugi poraz, ali tada smo stvarno izgubili sa 5-1. Dolazi 74. godina. Mi smo u stvari domaćini. Novi Sad. I niste uspeli da iskoristite prednost domaćeg terena. Tad već počinju da se pojavljuju Mađari, moram da kažem. I to velika trojka. Klampar, Jonjer, Gergej, koji su i budući prvaci sveta. Nije bilo lako. Već te godine sreli smo se sa njima u polufinalu i poraženi smo, ali smo ipak uspeli da osvojimo treće mesto, što znači bronzanu medalju. Ali to je interesantno, jer gde je tada bio u stvari naš ping-pong, na primer,
jer nama su to brojali kao veliki neuspeh, osvojiti bronzanu medalju Jugoslavije na evropskom prvenstvu. Ja bih se tu malo nadovezao, opet je to možda neki ceh od one prethodne tri godine, jer ja moram da priznam da za te četiri godine, znači bili smo za to vreme i drugi u Evropi, i treći u Evropi, i treći na svetu gde nam izmaklo zlato, mi smo, ja mislim, u toj godini morali da osvojimo, ali bar jedan put, da budemo ili prvaci Evrope, ili da budemo prvaci sveta. Falilo nam je jako malo, ali mislim da smo u to vreme morali da osvojimo neko tih titula. Ali zlato dolazi kao kuta, 75. godine prvenstva sveta. I prvi put u finalu. I to sa velikim Kinezima. Čekali smo to finale, 75. kao kuta. U finalu smo igrali sa Kinezima. Tu se desilo nešto vrlo interesantno, moram da kažem, u finalu. Poraženi smo sa 5-3. Igrali smo ponovo Šurbek, Stipančić i ja. Kinezi su bili majstori. Oni su znali koji partneri mogu da im dođu u finalu. Planirali su i nas. Oni su neku taktiku prema vama spremili. Oni su... Taktika je bila fantastična, mislim, gotovo neverovatna. To se posle toga i pre toga nije dešavalo. Prvi put viđen igrač kineski u finalu baš protiv nas. Defanzivac, koga još nikad nismo videli na turniru, njegov prvi meč je u finalu protiv Jugoslovena. Međutim, ono što je interesantno, kad se Kinezi, pošto je to kod njih doktrina, ja mogu da kažem, oni se to doktorski bave ping-pongom, to im je nacionalni sport. Oni su jednostavno za taj period, dok su se spremali za ta svetska prvenstva, oni su bili u stanju da naprave jedan kliše igrača Stipančića, oni žrtvuju igrača, istog Šurbeka, istog Stipančića, da bi oni trenirali protiv njih. A ovog su pripremili sa specijalnim materijalima i sa specijalnim gumama da bi nas iznenadili. I upravo se to dogodilo u prvom meču kod 0-0. Šurbek je igrao po prvi put video tog igrača. Niskog rasta, defanzivac. Oni su ga stavili protiv Šurbeka. Protiv Šurbeka. Šurbek je bio iznenađen. Tu je poražen i na kraju smo poraženi sa 5-3. Međutim, što je interesantno, veliki majstor je bio Stipančić. Stipančić je tog istog igrača koga je prvi put video, koga niko tad na svetu nije mogao da pobedi, u prvoj partiji, prvi put igra s njim, već u tom ekipnom meču pobedio. I žreb u pojedinačnom se namestio da baš prvo kolo igra s njim i ponovo ga pobedio. Stipančić je bio majstor za uopšte igro je na osjećaj i bio je majstor za obrambene igrače. Ti si bio za Kineze smrti. Čak si na početku svoje reprezentativne karijere pobedio i prvaka sveta Japanca. U čemu je tajna? Ja sam čuo da je bila tajna u držanju reketa. A evo tu imamo taj reket, je sa tim reketom igrao. Zašto je... Za ovaj reket je vezano dosta toga. Ako ga pogledate, s jedne strane drvo i ja kad nekom pokažem da je to taj moj reket s kojim sam ja igrao, koji je, moram da kažem, vrlo kvalitetan, ja sam koristio, u stvari, ja koristim samo jednu stranu, jer jednostavno i forehand strana i backhand strana se pokrivaju samo sa jednom gumom. A koji je to stil, kareš ti ovaj... Taj stil se zove pen holder ili azijski stil, to je što sam rekao da sam počeo tako da igram. Međutim, ja bih samo pokazao jedan deo. Ja kad sam sebe prvi put video na televiziji, na primjer 69. godine, ja sam sam pravio svoju tehniku. Danas kad bi recimo počeo da se bavim, ja bi ga ipak drugčije uhvatio, ne bi ga ovako držao. Držao bi ga više tim kineskim stilom. Jer ja sam imao probleme velike kako je ping-pong se ubrzavao. Ja sam kod forehanda držao prste ovako, dok sam kod backhanda skupljao ruku da mi ne bi smetalo. Prema tome gubio sam dosta u toj brzini menjanja. Ono kad sam ja sam tako i postao igrač, jer ja sam bio igrač 70. 71. godine, u te dve godine sam jedini u Evropi bio u stanju da pobeđujem svetskog prvaka Itoa, Japanca. I to mi je pošlo za rukom četiri puta za redom, niko nije mogao da ga tuče. Ali moram da priznam da je i to bilo jedan od onih delova da mu ja i nisam ni odgovarao baš mnogo kao igrač. Jednostavno nije mogao da nađe rešenje, ali ja sam kroz njega postao dobar igrač. To je sigurno bio kvalitet, nije samo bilo to da mu nisi odgovarao. Da je to našao bio neku taktiku protiv tebe. Dolazi 76. godina prvenstva Evrope, Prag i konačno to famozno zlato. Tu ste oduvali Šveđane i ti si upamćen i dan danas po tom velikom finalu. Šta se desilo?
Pa jedna partija je bitna i dan danas me sreću ljudi na ulici. Kažu, koga si ti ono tamo, sećam se, ja ni ne čekam da završi, ja kažem Johanssona. Johansson. A u jeste, kaže Johansson, Šveđanin, mislim, to je to po čemu se pamte. Meč je bio, ako mogu da kažem, treba je da bude vrlo lak za nas. Ponovo smo igrali sa Šveđanima, standardno. Tad u ekipi nije bilo pokojnog, u međuvremenu je poginuo Alser. I bio je Torsel kao treći igrač, Johansson, Bengtsson i Torsel. Rezultat je bio, poveli smo odmah sa 2-0, 3-1. U tom trenutku je sa trećim igračem Torselom igrao Stipančić, što je normalno naša partija. On je partiju doveo do dobitka. Bilo je 1-1 i 15-10 za Stipančića. Nešto se dogodilo, Torsel je dobio partiju. Sad meč više nije 4-1 i da se traži taj peti poen, nego je već bilo 3-2 i u tom trenutku se sastajemo Johansson i ja. Partija je bila neverovatna, jer Johansson i ja smo otprilike po stilu, po snažnim udarcima i po onom otprilike bili slični igrači, iako potpuno različiti. Zapamćena je partija po tome što sam ja taj treći set odlučujući kod 3-2, da sam ja izgubio, bilo bi 3-3, meč bi potpuno bio neizvestan. To je bila prelomna, ako mogu da kažem, pobeda. Vodio sam 18-12, treći odlučujući set. Rezultat je došao na 19-19, vodio sam i 19-16, do 19-19 i 20-19 za Johanssona. Znači, do meč lopte. Da, da, da. Od onog je obrno. E sad dolazi do onog ključnog momenta koji se meni, koga ja još i sad vidim, on je jednostavno promašio svoju servu. Što se njemu, ja ne znam, u životu nije desilo. Nepomnilo, da. On je jednostavno izbacio loptu, držao je reket, ja sam očekivao šta da odigram. Od 19-16 sam ja 4 puta odigrao isto na njegovu servu, on je dobio sva 4 poena. Sad sam ja pripremio neko novo moje iznenađenje. On je zaservirao i prošao reketom bez lopte, lopta pala na zemlju. 20-20. Promašio loptu. Totalno. Ostao je bez lopte na servis. To je bilo 20-20, posle čega sam ja dobio sa 24-22 i to je bio prelomni moment, dobili smo meč sa 5-2. Prvenstvo Rope u Bernu. Ti igraš dubl sa pokojnim Kosanovićem. To mi je jedina, mogu da kažem, i u dublu ova pojedinačna medalja sa evropskih šampionata. Igrali smo stvarno dobro. Meni jedino što je ostalo ovako u sećanju, draga mi je i ta bronzana medalja. Međutim, šteta je što smo od nemačkog dubla u polufinalu poraženi s onih najgorih 21-19 u petom setu. To je ono što mi je ostalo, jer mislim da smo tada bili u situaciji da osvojimo i titul evropskih prvaka u dublu. Jer Kosanović i ja smo i 3 puta bili, dok sam ja bio pojedinačno 3 puta prvak države, mi smo preko Šurbeka i Stipančića 3 puta bili državni prvaci u dublu i stvarno smo predstavili dobar dubl. Kao što smo i bili, recimo, tokom 2 sezone, najbolji par u toj evropskoj ligi koja se i dan danas igra, najbolji dubl smo bili. Da, ti si, 80-87, ti si bio, dostigao si svoj vrhunac, najveće svoje rezultate si postigao, čak si bio rangiran na evropskim i na svjetskim listama. Tada si odigrao i 4 topa 12. Šta je to? I kako si bio rangiran? Uopšte, što se tiče rangiranja na svjetskim i evropskim, ja bih tu sad malo rekao, to sad kad kažeš nekome, on kaže, au, kaže, to je fantastično, kaže, bio si 6. na evropskoj, a u to vreme sam bio 12. na svjetskoj rang listi. To je jako veliko. Međutim, šta je to vredilo kad su Šurbek i Stipančić bili prvi i drugi na evropskoj, a bili su drugi i treći na svjetskoj. Prema tome, moje 6. i 12. to oni jesu bili mnogo bolji igrači. 4 topa 12 sam odigrao, Šurbek, Stipančić i ja smo, oni su još, Šurbek i Stipančić su mnogo više topova 12, svake godine se igra top 12 Evrope, ime je vrlo prosto, 12 najjačih u Evropi, ja sam odigrao u 4 godine 4. turnira. Malo ćemo da požurimo, pošto velika karijera, mi smo graničili s vremenom, ja se izvinjam, Kare, 79. do 81. ti prelaziš u Vojvodinu. To sam prešao, mislim, iz Partizana i 2 godine sam odigrao za Vojvodinu. I zašto baš Vojvodina? Pa bio je problem u Partizanu, bile su neke nesuglasice, bilo je problema, ja sam već, mislim, uveliko bio oženjen i dešavali su se neke nesuglasice između trenera, između kluba i uprave. Ja sam odlučio jednostavno, opet je bio vezano za rad, moram da priznam, tad je tada u Novi Sad došao za trenera, kineski trener koji još i dan danas u Jugoslaviji, koji mi je dosta pomogao da se ja vratim
u ping-pong. On je sa mnom radio određeni deo tehnike koju ja moram priznat kad sam sebe prvi put video na televiziji kako sam ja to napravio svoju tehniku. Ja sam bio duboko razočaran. Ovaj Kinez je odmah uočio koje su to moje greške i on me je dosta ispravio, posle čega sam ja nastavio još karijeru u inostranstvu. Ti nastavljaš karijeru u inostranstvu, ideš u Nemačku. I kakvi su tada bili transferi u stonom tenisu? Da li je bilo novca? Sigurno da je bilo dok si prešao. I da li su to bili neki transferi koji su mogli da uporede sa nekim drugim trofejnim sportovima? Nisu mogli da se uporede, kao što i sad ne mogu da se uporede. Danas transferi i igrači ovi koji možemo da pričamo o materijalnoj strani, to su uglavnom, to je vrh, to je 10 najjačih igrača sveta. Što se tiče momentalne situacije, kad stranac dođe u inostranstvo, ništa se bitno nije promenilo. Jedino se stalno menja nešto u Jugoslaviji. Zavisi u koje vreme odeš u Nemačku. Naprimjer, ako odeš u Nemačku kad su primanja ovde 2000, a tamo su 4000, to nije ko kad su ovde primanja 3 marke, a tamo su 4000. Prema tome sve zavisi od vremena. Iz Nemačke se vraćaš u Partizan, osvajaš sa Partizanom titulu i tu u dublu sa Lupulescu, ja mislim. Osvajaš prvenstvo države. Igrali smo zajedno u ekipi, vratio sam Partizan 78. U toj sezoni sam ga vratio u prvu ligu. U sledećoj sezoni osvajam svoju prvu ekipnu titulu od kad igram u Jugoslaviji i to sa Lupuleskom. I to je bio moje poslednje igranje. Čim sam osvojio tu titulu, ja sam prestao da igram i postajem savezni. I postaje savezni trener i savezni kapiten. Šta si osvojio dok si bio savezni kapiten? Kao što imam u ovo što smo do sad nabrajali, imam 8 medalja sa evropskih i svetskih prvenstava, tako imam i kao trener 8 medalja sa evropskih i svetskih prvenstava. Tako i pamtim, mislim, nije teško za pamćenje. Ja bih ipak dve izdvojio, one najvažnije, to je u prvoj mojoj sezoni. U Bernu smo uspeli da osvojimo odmah 3. mesto u Evropi. Igrali su Kalinić, Primorac i Lupulescu. I ono što mi je još uvek u glavi, to je osvajanje 2. mesta na svetskom prvenstvu u Čibi, gde smo bili na domak osvajanja titule svetskih prvaka. Karašu, zašto išli ste na svetska prvenstva, osvajali medalje na evropska prvenstva, na Balkanijade, sigurno bili ste vrhunski stoni teniseri. Zašto, i gledaoci se primetiti, ne spominjemo olimpijske igre, zašto niste uspeli na olimpijskim igrama? Mi smo vrlo skoro uvedeni na olimpijske igre, i što smo mi govorili o ovim najvećim rezultatima i velikim, te velike rezultate smo i dalje imali u parnim disciplinama, jer Jugoslavija je čudo u dublu disciplinama. Prema tome, ta tradicija se nastavila. Što se tiče pojedinačne konkurencije, mi smo tek od Seula 88. uvršteni u olimpijski sport. Do sada smo, znači, odigrali 4 olimpijade. Kod nas je mnogo teško doći, što ja kažem, zbog 5 krugova koji su na olimpijadi, jer svako ima pravo na određeni broj igrača, tako da je vrlo skučen broj igrača uopšte koji mogu da nastupe, na primer, iz evropskog dela na olimpijskih igrama. Na tome, kod nas je teško i doći i nastupiti na olimpijskim igrama, a da ne govorim o osvajanju nekih medalja. Od 99. godine više nisi savezni kapiten. Zašto? Rekao bih da sam se umorio. Nije ničija druga kriza. Umoran. Moram da kažem, od ovih 11 godina, 10, koliko sam se bavio, koliko sam bio savezni trener i kapiten, prve 3 su bile mnogo lepe. Sve ostalo, poznato iz kojih razloga, bilo je mnogo problema. U Jugoslaviji biti savezni trener u ping-pongu je mnogo teška stvar. Tu si i mama, i tata, i maser, i psiholog, i kondicioni trener. Mislim, stvarno je mnogo zamorno. Prema tome, ja jedino što bih rekao, jednostavno sam osetio da treba da se povučem i da malo se smirim. I sad sam tek video u stvari koliko je bio taj težak rad koji sam ja u stvari imao iza sebe. Kare, od porodice imaš supruga Lidija i sinovi Aleksandar i Zoran. Malo, oba dvojice su sportisti, a da se malo zadržimo na Aleksandru. On je uspešan, pošao očevim stopama. Moramo na Aleksandru. Pa ako bi mogo malo ukratko samo nešto da kažem, to je da je Aleksandar bio dobar i kao pionir i kao junior. Osvajao je medalje po evropskim prvenstvima kao junior. Prema tome, krenuo je mojim stopama, ali nije na tatu rad, rad i rad. On je neverovatan talenat. Imamo novog svetskog igrača u dublu,
on je neviđena ta leva ruka. Mogu slobodno da kažem da je pa možda jedan od najjačih igrača sveta u dublu, što je i potvrdio svoje mešovite parove baš na završenom evropskom prvenstvu, što nije slučajno. Međutim, njemu fali onaj moj talent za rad jako mnogo. Rad je samo rad. Prema tome, ja uopšte za sport generalno bih rekao, danas je prisutno, nećemo se baviti procentima, ako kažemo 10 ili 20 ili 15% talenta, a sve ostalo je rad. To bi možda bila i ujedno i poruka mladim teniserima. Upravo tako, jer neophodno je. Ja recimo vrlo često za sebe kažem da nisam bio talentovan, nemoguće je da priznajem da se bude ping-pongaš kao što sam ja bio, da se baš nema talenta, verovatno ima, ali i veliki talent bez velikog rada ne daje nikakve rezultate. Poštovani gledalci, čuli ste našeg šampiona Milivoja Karakaševića. Strah i trepet za Šveđane, Japance, Kineze. Da mi budeme nekome strah i trepet. Kare, zahvaljujem se što si bio moj gost, bilo mi je zadovoljstvo razgovarati. Hvala. Poštovani gledalci, pozdravljam vas do iduće subote i u isto vreme. Prijatno.